Misliš da je tvoja sadašnja veza bolja? Da. Bar jede manje od ove. Dobro, to je to. Hvala. Sljedeće pitanje je za Saru. Sara, dobro večer. Priznala si Vojketu da si ravnodušna prema njemu. Jel nije licemerno da i dalje zavlačiš dečka? Pa to liči na što je Sara. A ne, ja i Vojke smo bili u nekoj maloj raspravi. U nekoj maloj raspravi gde nešto on meni nije dao da dovršim. To što sam ja htjela da ispričam. I onda sam bila ljuta i on mene zagrlio, a ja bila ljuta i htjela sam da mu pokažem koliko sam ljuta. Nisam mogla da prestanem, non stop sam se smijala. I onda sam mu rekla, fazona, ajde, kao skloni se. I on je rekao, šta si ravnodušna? Ja sam rekla, jesam ravnodušna sam. I u suštini to je to, ali naravno da nisam ravnodušna, da sam ravnodušna, a ponašala bih se skroz normalno tih dana kad smo bili onako malo. Ona kad je ravnodušna, piše pisma. Ali u suštini, naravno da nisam ravnodušna i naravno da ga ne zavlačim. I moram... Dobar nije vic. Ne, taman. Moram samo da kažem... Da čestitam mom tati i tatinoj strani porodice i meni. Slavu Sveti Stefan. I to je to. Hvala. Želim vam da provedete u... Ako uopšte gledaju ovo, pošto oni malo ranije leže. Jedva otkači koja slava, ko da mojima čestite. Mogu, znači, uglavnom Sveti Jovan. Jovan 20. Znam, ja. Sljedeće pitanje je za Lunu.